Tu smo sa đacima osnovne škole 12. septembar. U pitanju je odeljenje trećeg razreda učiteljice Ljubinke Milošević. Ajmo jedno zdravo. Zdravo! E, ovako. Ovde iza vas je pano sa jednim nekim mnogo lepim crtežima i ovako svašta nešto je pravljeno tu. Pa bi ovako malo da idemo s nekim redom. Ajde, kako se zoveš, prvo mi reci? Milica Stojković. Reci mi, Milica, ovo pozadi vas, znači šta ste vi to radili i za koji dan ste to radili? Za 8. mart. Šta si ti crtala ili pravila? Ja sam crtala crtež. I šta je na njemu? Pa cveće sa culenca i tako. Dobro. I koju bi, recimo, želju poželjela prvo svoje mami, a posle svim mamama bakama? Pa da budu zdrave i srećne. Dobro. A šta ćeš ti recimo da se potrudiš ne samo za 8. mart, nego uopšte da uradiš i da pomogneš mami? Pa... Da budeš dobra? Da. I da? I da joj pomažem uvek kad je zatrebam. I tako. Dobro, malo smo se umorili. Ti se zoveš? Marta Trajić. Marta, ajde ti jednu porukicu za mamu i za sve mame i bake. Da dugo žive. I? I recimo, da voli. Budu zdrave. I da budu zdrave, dobro. Ti si? Marko Radulović. Marko, šta si ti nacrtao, nešto napravio? Za 8. mart, neku pa, čestinu. No, pravio sam čestitku, neku kutiju sa nekim srcem sebi. Dobro, ovako ti je bilo teško da praviš ove? Ne. A zašto, recimo? Zato što si pravio to za koga? Pa za mamu. A jeste pravili nešto i učiteljici? Pravili smo. Ste, zato nije bilo teško. I ajde ovako, možeš da mi kažeš koliko voliš svoju mamu? Puno. Puno, dobro. Ti se zoveš? Petra Žikić. Petre, ajde ti jednu porukicu svim mamama, bakama, tetkama za 8. mart. Pa da svi budu zdravi i da budu srećne na njihov praznik. Dobro. Tvoj drug? Ja se zovem Veljko Veljković. Veljko, šta bi ti poručio prvo svoje mami? Pa poručujem da bude zdrava i srećna. A sad recimo drugim mamama, bakama, tetama? Pa isto da budu. Isto to. Znači ono što želiš svoje mami, želiš svima. Dobro, da vidimo malo ovde unutra da uđemo. Zoveš se? Davide Radovanović. Davide, ti jesi crtao nešto, pravio sad za ovaj 8. mart za ovu malu izložbicu? Ne. Nisi. A recimo, šta bi ovako poželao svim ženama sveta? Da budu zdrave, srećne, zavete. Pa dobro, pa to je najvažnije, je li tako? Dobro, ti si? Robert Rejlović. Roberte, šta ste sve radili povodom Dana žena? Znači, pravili ste ove crteže. Šta ste radili, recimo, danas? Jeste išli negde? Jesmo. I šta ste radili kad ste išli? Gde ste išli sve? Nosili ste čestitke, je li tako? Da. I kad ste dali čestitke, šta ste rekli tamo tetama? Srećan 8. mart. To je znači tvoja poruka kroz neki crtež i tvojih drugara, a šta bi poručio još mamama i tetama? Da budu srećne, zdrave i da se dobro zabavljaju na 8. martu. Na 8. martu. Dobro, ti si? Aleksandar Tomić. Aleksandra, šta si ti radio za ovaj 8. mart? Šta si pravio crto? Čestitku. Jesi spremio mami neko iznenađenje? Da. Nećemo da odamo. Jesi je dao? Ne. Još? E, onda nećemo da odamo. Ti si? Andri Kalješi. Andri, reci mi, šta si ti crtao ili pravio za 8. mart? Cvet. Cvet? Od čega je? Od... Nekog papira ili od nešto? Papira. Jesi ga lepo obojio? Jes. Dobro, i to čuvaš na poklon, je li tako? Ajmo sad. Ti se zoveš? Tijana Bedrekić. Dobro, Tijana, šta si ti pravila za 8. mart? Pravila sam čestitke. Dobro, čestitke kome? Mami, učiteljici, babi. Si imala puno posla, bre, baš ih ima puno. A reci mi ti neku porukicu za svoju mamu i sve mame.
da budu zdrave, da budu srećne, da... Da nam žive dugo? Da. Dobro, ti si? Kristina Punović. Kristina, ti jednu porukicu ovako iz srca. Koliko voli svoju mamu? Puno. Pa koliko je to puno? Do neba da zvijem. Da, do neba. Dobro. Znači da nam mame budu? Zdrave, srećne. Dobro. A mi ćemo, da bi one bile zdrave i srećne, da budemo? Dobri. Da slušamo. Dobro, dovoljno da budemo dobri i da slušamo. Ti si? Ja sam Jovana Vučković. Jovana, ti šta ćeš da kažeš svoje mami? Ona neće sada gleda ovu emisiju, puštamo uveče 8. marta, pa ajde možeš da nam kažeš šta ćeš ti svoje mami sutra da kažeš kad je čestitaš? Pa da je volim, da je puno, puno volim. I to je dovoljno, ćeš da je poljubiš jedan. Da. I spremila si iznenađenje, naravno. Da, pravila sam čestitku. Dobro, ti si? Danijela Timišanović. Danijela, šta si ti spremila tvoje mami za 8? Pa ja sam spremila čestitku i to je to. I kako ćeš da je čestitaš? Da je poljubim i da je kažem da je volim puno i da je kažem srećan 8. mart. I kupit ću i ružu. Lepo, crvenu ružu? Da. Dobro, ti si? Nemanja Trajković. Nemanja, ti? Šta si spremio ti svoje mami? Čestitku. Čestitku, je li tamo neki stih ili je ono samo porukica neka? Porukica. Porukica, jel da kažemo koja je? Ne moramo je. Dobro, dobro. A poruka za neke tamo druge mame i tete? Da žive dugo. Da budu srećne i zdrave. Ti si? Isidora Tomić. Isidora, ti si sigurno nešto lepo spremila svoje mami. Da. Jel si samo čestitku spremila, neku možda pesmicu, nešto možda ćeš da oribaš, da očistiš? Pa nešto ću sa bratom da smislim. A, znači ti i brat zajedničkim snagama. Da. I ovako, šta ćeš prvo da uradiš sutra kad budeš trebala da čestitaš mami? Pa ne znam. Pa ćeš da je poljubim? Da. To se prvo radi. Ti si? Ja sam Marijana Temšanović. Marijana, šta si spremila ti mami? Ružu i pesmicu. Aj, možemo da čujemo bar jedan deo pesme. A brat smišlja da pesmu. Dobro, i tamo se sigurno kaže mama volim. Volim te puno. Da. Reci mi kako se ti zoveš? Sofija Dragoša. Sofija, jesi se ti dosta trudila na ovom času likovnom kad ste pravili čestitke i nešto za mame iz učitelja? Da. Šta si napravila? Čestitku i... Ništa. Samo čestitku i za mamu iz učitelja? Da. I šta ćeš da kažeš mami sutra kad je čestitaš 8. mart? Mama, volim te najviše na svetu i srećan 8. mart. Lepo. Ti si? Nataša Njemculović. Reci mi, Nataša, šta si pravila ti za 8. mart? Nacrtala sam dva crteža i evo sad pravimo čestitku sa Sofijom i sa Jelicom. I jesi zadovoljna kako si napravila to? Još nismo završili. Dobro, kako ide? Da. Super, dobro. Ti se zoveš? Jelica. Ti si Jelice, čija sestra? Od Sofije. Od Sofije, dobro. I jel ideš u školu, ne? Ne. I sad si tu sa sestrom, malo gledaš šta oni rade, jel tako? Da. Jel ti se sviđa? A šta bi ti, recimo, poželjela svim mamama za 8. mart? Da budu zdrave i da nas vole. I evo nas sa učenicama 5. razreda, osnovne škole 12. septembar. Ima vas samo 4, jel u toku je koji čas? U toku je 3. čas. Da, a čas fizičkoj? Da. Pa dobro, mislim, tamo verovatno ima malo zanimljivih. Ali ovako, vi ste učestvovali u pravljanju ovih crteža za izložbu, je li tako? Da. Šta si ti crtala? Ja sam crtala slikovnu čestitku. I je li ti se sviđa kako je ispala? Pa, lepo. A pošto smo propustili da kažemo kako se zoveš, zoveš se? Ja sam Teodora. Dobro, ti si? Anđela.
Šta si, Anđela, ti pravila za ovaj 8. mart? Isto slikovnu čestitku. I šta je na toj čestitku? Pa cveće. Ima li neki tekst? Nema. Nema, samo cveće, ali nije ovde na ovom panovu. Jeste? Evo, to je ta. Ti si? Kasija. Kasija, šta si ti crtala, pravila? Isto slikovnu čestitku i mi smo to radili na likovnom času. A da li si spremila nešto za svoju mamu? Ja sam neku čestitku ovako. I kako ćeš da je čestitaš 8. mart? Šta ćeš da je kažeš? Srećan 8. mart, mama. Dobro, ti si? Anđela. Anđela, ti šta si crtala, slikala? Slikovnu čestitku. Slikovnu čestitku, jesi zadovoljna sa svojom čestitkom? Koja je tvoja čestitka? Ova tamo. Dobro. Šta bi poručila ovako, vi ste stariji, ova dečica su imala ovako, malo su se samo zdravlje, sreće. Šta bi još ti poručila svim, prvo svoje mami, a posle svim mamama sve? Da bude živa i zdrava i srećna. Nek ovaj dan bude samo tvoj, nek sunce samo za tebe sija, ne zato što si žena, već zato što si jedinstvena od drugih. Srećan ti mama 8. mart, od Marka volim te puno. Samo da odamo tajnu, znači to nisi nigde izvukla sa interneta, ništa, ko je to napisao? O, moj brat Marko Temišanović. I ponovo ćemo da se vratimo na Petra. On je izrazio želju da nam kaže zašto se slavi 8. mart kao dan žena. A evo, izvoli Petra. Na današnji dan 1810. godine u Danskoj u Kopenhagenu žena po imenu Klara Cetkin izborila se za prava žena. Htela je da žene budu ravnopravne sa muškarcima i da imaju kraće vreme. Svake noći o nekakvim pričevima što će doći i princeza ima ne.